Tetris? Zato što ih je Vlada slagala, tako što ukazuje. Dobro. Izvolite, mikrofon je vaš, predstavite se u najboljem mogućem svetu. Još jedan aplauz za njih. Ajde, bez jače! Evo, krećemo. Mi smo prva grupa došla, najbolji smo najbolja i dosadna. Kad ispred nas skija instruktor Vlada i džepom ispada čokolada. Marija ide u spust i udara stup stada. Vođa nam je skuzla velika i guzla, levom nogom pruži kao retar družni. Džon nam je adut slavi na stati je glavni. Vukašin je nama glavna tema, čim je malo magla, njega nigde nema. Panta nam je šmeker stari, on na stazi šou pravi. Kale nam je prava cica, nije za nju igrica. Dok Suza piše pesmu, Boris sjeđu i Don Desle, jer ona nosi gaće teške. Boris je najviše izgubio padine, jer je sinoć pio rakije. Dok Sedve stazom vozi, Marija viče Bože pomozi, jer on vozi na jednoj nozi. Da bi završili ovu rimu, moramo da ubacimo i našeg drugara Limu. I na kraju, ako Vladin žiralačan bude bus, sledi 10 za spust. I molim se malo pažnje, još da vidimo taj famozni pozdrav. Zamislite kao da imate skije.